danas ljudi, udobno smo se smestile. Znači, evo, jeli smo sad malo kardio, kakva je misija, recite? Odlično, odlično. Zdravo, ja moram samo da kažem da Jana ide dezinfikuje sve. Da, zbušit ćemo se u agru. Oduševljena sam. Da. Mi smo korona friendly. Bezbednost na prvom mestu. Bukvalno sad za ovih 20 sekundi ja kao, prskajte alkohol svuda. I sada je vreme da krenemo na te naše izazove. Bukvalno, Jenny i ja ćemo tako failovati, ali nema veze. Da, ali nema veze, vidno je učestovati i da uživamo. Da, a ne, šanice stvarno nisu naporne, bukvalno su kao yoga poza, tako da jako je lagano. Možemo da pustimo prvu fotografiju, da vidimo kako izgleda i da probamo da rekreiramo. Možda dobijemo neke tips and tricks s vaske. Kao nisam još uvijek radila nikakve vežbe, tako da za trudnicu. Drago nam je da prvi put će se obdavljala, neće svi ti sama. A pripremamo se sve tri. A ti generalno držiš i školu plesa, ili tako? Da, imam školu orijentalnog plesa u Pančevu, da li je orijental i sada jedino zbog korone nemamo časove, ali u suštini fizički sam vrlo aktivna. Da, eto, ne znam kako će ti biti sada ovih 9 mjeseci bez toga, verovatno moramo se naporno. Biće zanimljivo. Ali tu je joga, jel možemo da vidimo prvu fotografiju ako nije problem pa da rekreiramo jer... Da počinje. Mislim da je vreme za to. O, ustajemo, okej. Ustajemo. Ništa lakše, a možeš iza ako ti je lakše da pogledam. E, da, to. Znači prvo... Znači imamo... Juuu! Pačija poza. Još ću da padnem. Čekaj. Ali Jenny moramo i ruke ova. Ovako, kada imam... A ja što sam uplašila. Ja imam za šta da uhvatim sada. Držim lava, bukvalno. Da, bukvalno. Okej, ovo je široko da se ne vidi, ali dobro? Da ja u helankama, znači sve mogu. Ti si baš spremna. Ti si spremna. Pa moje helanke su malo... Da, malo su onako nerastegljive. Ovo je baš streć, onda nema problema. Svoje farmerice su bolje nego moje helanke. Znači, kao da sam pošla na olimpijske igre, ali... Kanadžan kao je. Znači... Okej, da li imamo još jedna poza? Nije laša, uspeli smo. Da, ovo smo uspeli, samo da li imamo... Imamo dosta, Jenny. Ti već bi da završimo. Ja neću ovo da radim. Ovo nije toliko teško, ja to redovno radim na vežbama sa mojim devojkama. U suštini, mislim, imamo opciju da prekrstimo nogu i da stavimo u suštini ovako i iza drugu. Ja ne sam. I to je to. Ovit me ako ona kreći. Ja sam spremna. Ovo je odlična vežba za kičmu i za otvaranje kukova i sve. Tako da je odlično. Čekaj, nisam se... Ovako. Ali generalno trudnice smeju, mislim ne smeju da vežbaju, pretpostavljam, ali ove lagane vežbe su okej. Pa joga je u suštini vrlo onako, kako kažem, body friendly. Znači jednostavno jogu radiš koliko tvoje telo dozvoljava, tako da je u redu i za trudnice i za... I za starije i za mlađe, za sve. I za cileta i za sve. Znači stvarno je ovaj... Tako da je joga stvarno super, ali generalno mislim, stvarno kao što je svako tijelo individualno, tako i svaka trudnoća je individualna, tako da mislim neko prosto ne sme ništa da radi, znači doktor mu prosto jednostavno se zabrani, a neko može sve. A ovo kako sam ja stala, znači kao neka Instagram poza, bukvalno ovo. Pa da, tako će ljela pozirana moja sledeća slika. Da, prideš, slika sa moja ruka. Da imamo treću fotografiju. Mislim da je ova bila kao generalno najteža. Ajde sad ovako. I ovo sam zapravo radila, ja moram ovako. Ovo sam isto radila na časovima, tako da ne bi trebalo da bude teško. Čula sam neke kosti. Da. Moji kukovi, ja se izvinjam, ja imam problema sa kukovima, zato i radim ove vežbe vrlo često. Ali stane ako ti nešto naporno ili ne možeš slobodno da... Ovo je skroz okej. Namestila sam se, znači ovdje je bitno samo da su nam leđe jako ravno i da su nam... Meni je dobro kada ovako guram laktovima kolena i onda mi se leđa zatvore. Da. U suštini, znači ovo je baš super za otvaranje kukova i generalno, pošto svi sedimo, jel da je za računarima i sve, ovo je vrhunska poza. Da. Sve će ovako da editujem video. Zapravo ima dosta ljudi koji edituju na onoj lopti, znate ona lopta, ona kao... Ne, nisam videla šta je to. Znači dosta ljudi umjesto, pa ona kao pilates lopta ili kako se joj zove. Znači, dosta ljudi koristi to umjesto stolice i onda je mnogo bolje za kičmu i sve, tako da. Stvarno. Eto ideja. Kad sam u Jenny, ja sam trs loptama, ja djeca mi sam misli. Da imamo narednu. Stajemo gore. Sad ovdje treba balansa. Da. Ovo je bukvalno kao roda. Evo, sad ćemo da vidimo. Ovako. Evo, ovo neću moći. Drži se. Ali,
Dobro sam. Dobro, dobro. Dobro sam, dobro. A čemu ova ruka ovdje? Mislim, ovo ništa ne radi. Što radim sa rukom? Samo je držiš ovako pravo. Da, možda s dve. Da, kao stavit ću dve ruke. Da, bukvalno. Ultra hard. Uspeli smo. Kao rode. To je to. Da, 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 roda, pelikan. Ovdje u principu samo balans najbitnija, mislim. Pa da, u suštini, nije ništa zahtjevno. Aj, kad imaš stomak, to mislim da će da može. Da, ono, sjedni 8 mjesec i ti odavde nema šanse, bukvalno. Mislim da me niko neće vidjeti da radim ovako nešto. Sjedni 8 mjeseca. Cile, ako bude radila slike, nam popušaj da pustim u emisiju za par mjeseci. Lis. Kao prekršila je svoju reč. Da. Da vidimo dalje. Dobro, ovo je generalno... Ovo je kao nešto za... Ovo je baš yoga. Sad, kao. Pa ovo mi je kao i vežba istezanja. Da, da. Samo što moje kanadjanke ovo ne dozvoljavaju. Ali ja kapiram kad radiš pravu jogu, ako se stvarno baviš time da moraš da držiš ovako lupam dosta minuta i onda kao da ti se tijelo... Pa generalno je neko pravilo, mislim, bar ja tako radim na mojim časovima, da 20 sekundi držim svaku pozu. Da, da. E sad, mislim, ima u jozi mnogo duže, mislim, mnogo duže drže svaku pozu. Ja mislim da možemo. Gle, ja što sam stalno, meni se... Da, da, da. Meni je prijatno što imam gore. Zaboravila sam da treba da se ispravim. Ali 20 sekundi je neko pravilo da ti kao mišići zapamte tu određenu pozu i sve, tako da. Ništa, svi kod Milice, na treninge. Da, na časove orijentalnog plesa. I posljednja poza koju imamo za danas jeste dole na strunjučima. Ova klasika, ajde, priključite nam se. Ajde, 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 ajde. Još da ste neki. Joj. Zatvorite oči, da. Kao, zatvorim oči, kao meditacija. Zamišljamo, ne znam nije šta. Ima i, postoji i variacija ovo da stopala staviti sebi u krilo. Da slomiš se ceo. Ja sam to mogla, sad, pošto nisam već neko vreme vežbala, već nećemo da bi sad mogla da radim to. A znam da ljudi u ovoj poziciji neki kao satima stoje. Znaš, oni kao na vrhu planine, oni kao mogu da neki oko. Ne znam, 20 sekundi je znači dovoljno. Gubim trpljenje. Niste, hoćete da dođete, da, da, odjavimo svi zajedno emisiju. Hvala vam puno što ste došli, što ste izvojili svoje vrijeme, jer ipak sada imate i... Znači, već je prošlo vreme, ja ne vjerujem. Da, proletelo. Jeste mislili da upravo imamo... Ja ću da stojim. Jeste mislili da upravo smo imali tri gosta? Da. Da. Da, tri gosta. Tri gosta imamo danas, kako mi smo to... Ništa, svi na noge lagane. Ništa, ustemo. Kakvi su generalno vaši planovi za budućnost? Nastavljate da snimate, verovatno? Pa da, nastavljamo, snimamo i to je to. Dođite nam ponovo i hvala puno što ste nam ulepšali današnji dan. Hvala vama, bilo nam je divno i zanimljivo. Ništa, sljedeći put neke teže vežbe i neka ukusna hrana. Sljedeći put ću ja vama vežbe orijentalnog plesa. Okej, okej. Mada nije mi ova hrana bila loša. Ništa ljudi, to je to. Vidimo se uskoro u novom ustanku. Ćao!